Dobar dan, poštovani gledaoci, ovo je emisija Intervju u produkciji Balkan Info. Moje ime je Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je gospodin Svetozar Cvetković, glumac i velika našeg pozorišta i filma. Gospodine Cvetkoviću, hvala vam što ste naš gost. Molim, hvala vam. Kažu da je nepristojno pitati čoveka o zdravlju, ali sada u situaciji kada imamo dosta glumaca koji nas prerano napuštaju i kada se čuje malo po malo da neko ima ozbiljnih zdravstvenih problema, ja ću biti nepristojan pa ću vas pitati kako ste. Dobro. To je najvažnije. Kako ćete vi pamtiti Nebojšu Glogovca koji nas je napustio skoro? To je za sam početak jedno vrlo onako uznemirujuće pitanje. Iz prostog razloga što ne može da se da odgovor na takvo pitanje niti u jednoj, niti u dve rečenice, niti u onako nekom malo dužem vremenu, zato što se ne radi o pamćenju, radi se o nekoj o nekom živom odnosu koji imate sa čovekom sa kojim ste radili nekoliko stvari u životu, koji je generacijski pripada jednoj drugoj generaciji od one kojoj sam ja pripadao što se tiče školovanja i što nas ili mene u ovom trenutku, kad me pitate tako jedno nenadano pitanje, vezuje zapravo njegova prva pojava na sceni u nekom komadu koje smo zajedno radili pre nekoliko decenija, koji se zvao Vreme čuda Borisava Pekića na maloj sceni Atelja 212, koju je režirala tada Radmila Vojvodić, i gde je cela ta klasa u kojoj je on bio učestvovala u toj predstave koja je imala veliku podelu, a koja je igrala na maloj sceni. I to je bila nekako jedna od njegovih prvih uloga, odnosno jedina uloga u Atelju 212 koju je zapravo igrao u tom pozorištu. I to je neki sam početak, pa onda seže preko raznih stvari koje je on igrao, koje sam gledao, na kraju krajeva i nekih filmova u kojima smo zajednički učestvovali, možda se nismo sretali, pa do te čuvene predstave Razbijeni krčak, koju smo igrali u Jugoslovenskom dramskom pozorištu, prvo na sceni Teatar Bojan Stupica, a potom i na velikoj sceni u režiji Igora Vuka Torbice, i koja je ostavila velikog traga na jednoj promeni profila nečega što bi moglo da se zove posmatranje klasike i u koje je publika uživala, a i mi svi koji smo bili u toj predstavi. Tako da, ono po čemu Nebojšu treba nositi u srcu jeste život, a ne nažalost njegov odlazak, jeste ta živost i život i ta ljubav i predanost životu i lepoti života koje je on tako stremio i u koje se nije štedeo. A predstava Pijan je odigrana na dan kada smo ispratili Nebojšu. Kako je bilo izaći na scenu i igrati u predstavi gde baš jedan od likova ima takvih problema, ima galopoviće? Pa znate šta, u ovom smo poslu, da ne kažem navikli, ali i suviše surovo oguglali na to da sam od svoje mladosti, od dolaska u atelje, mnogo tih odlazaka svojih kolega preživeo i odživeo, i nije nam se prvi put desilo da smo ono sa nečijeg ispraćaja došli na scenu i igrali. To je po mišljenju tako nekako surovo, životno surovo, i postavlja jedan veliki znak mistifikacije ovog našeg posla da se nešto pošto potom mora uraditi te večeri, ako je zapisano, ako je publika kupila karte, i onda izađete na scenu i onda igrate, a do pre sat, dva vremena ste se ispraćali za života sa nekim od svojih kolega. To se tako dešavalo
od vremena odlaska i Cice Perovića i Slobodana Aligrudića, Radmilovića, Taška Načića, Buleta Butkovića, uvek smo tako imali neku situaciju u kojoj smo se nalazili i uvek je, što je rekao moj prijatelj, reditelj Goran Marković, život morao nekako da odnese pobedu. Taj život koji se nastavlja, on odnosi pobedu time što se nastavlja u nekim novim ljudima, u nekim novim licima koje se pojavljaju s jedne strane, s druge strane, vas neminovno jedna tragičnost i jedna melanholija vuku u to da se jednostavno sa nekim ljudima ne možete rastati i da jednostavno njihovi životi žive u vama tako kako su živjeli iza njihovog života. Da nije postojao neki bezobraznik koji je snimio 300. predstavu Radovana III. Danas, verovatno, generacije ne bi znale ko je Zoran Radmilović, ali neko je bio tako bezobrazan da je ilegalno snimio tu predstavu na nekoj VHS kaseti i ta VHS kaseta je doživjela svoje izdanja, reizdanja, zvanična izdanja i sve to. I onda je ljudima u pamćenju ostao taj čovjek kao neko ko je bio totem jednog drugačijeg humora, jednog drugačijeg izraza i nečega što je karakterisalo Atelje 212 u to vreme. Tako da, sve to što su ti veliki ljudi, značajni ljudi ostavili iza sebe, na svakakav način ostaje da živi pre svega u nama, koji smo eto imali sreće da radimo nešto sa njima, a na kraju kraja ostaje u publici zahvaljujući tim snimcima koji danas postoje, makako pozorište ne bilo nešto što je idealno da se prebacuje na televizijsku tehniku. Mnogi od njih su u stvari besmrtni, a ipak i postoji jedna kategorija u našem stanovništvu, ljudi koji su besmrtni, ali ne toliko svojim zaslugama, koliko pozicijama koje obavljaju. To su pre svega političari. Ali da li imamo jednog bivšeg političara koji će biti zabeležen kao pozitivna ličnost? Mislite živo političara ili nekoga koje je otišao? Pa, mislim, to je već, znate, isto jedan stereotip, dakle, mi smo kroz istoriju kao narod imali dosta ljudi koji su imali tu želju da nas spoje sa svetom, ali taj svet je imao želju da se spoje s nama, ali kroz istoriju, ne ovu koju samo mi pamtimo u ovoj generaciji koja sada živi, nego istoriju naših predaka, smo imali uvek sasečene u korenu sve one koji su želili da naprave taj kontakt sa svetom na jedan drugačiji način od onoga kako smo mi to navikli, tako da ima mnogo imena. Ono što mi pamtimo jeste naš bivši predsednik vlade Zoran Đinđić kao jedan od tih poslednjih tragova koji je zapravo imao jednu viziju koja je bila drugačija od vizije koja je bila pre toga i koja zapravo nije ni postojala pre toga. Ali ta vizija je na jednom mestu osuđena na smrt i ta smrt nije bila samo njegova smrt, nego je bila smrt uopšte jednog pokušaja da se ode na jedno drugo mesto od onoga na kome se danas nalazimo. Nikako da nam bude dosadno. Možemo li da živimo u dosadnoj zemlji gde se ne zna ko je, koji ministar, ko je predsednik vlade i tako dalje? Pa izgleda da ne možemo, ali ja sam od toga odustao. Ja mislim da je to utopija u ovoj sredini, tražiti tako nešto. I mi prosto nismo mentalitet koji to sebi može da dozvoli. Mi živimo na drugačijem prostoru, drugačijem vremenu. Mi imamo drugačiji temperament. Mi kao narod i kao grupacija imamo drugačije želje, verovatno. Mi volimo da volimo jednog čoveka i to se generacijski sad prenosi s kolena na koleno i to je to. I onda u jednom času osetite da više ne pripadate grupi ljudi, nego da se malo izvučete svega toga, da se bavite onim što
jeste vaš posao, vaša porodica, jeste, što može da bude malo sebično, ali nemate izbora. Zbog čega ta intimizacija sa nosiocima vlasti? Pa je glavni slogan uvek ime tog nekog, pa zarez, mi te volimo. Pa tako neka idolatrija, ono, želja, volja za tim da se nekome posvetite, da nekoga na globalnom planu volite i da mislite da će vas taj izvesti na pravi put. Mislim, nije to ništa novo, nažalost. Da je novo, lako bismo s tim. Ali nije novo, to je tako i onda sa tim ne možete izađete na kraj. To je prosto tako. I onaj ko to zna, i onaj ko to koristi, i onaj ko ima mašinu okolo koja je u stanju da to održava, na neki način mora to dati priznanje, da to zna. Da to zna i da to funkcioniše, tako da... ne treba nikoga specijalno, pogotovo ne narod, okrivljivati za to, ali to je neki usud ne samo vremena i prostora, nego i ljudi, naroda. Mi pripadamo takvom narodu. A da li više volimo da se udružujemo protiv nečega ili za nešto? Mislim, podjednako. Samo zavisi kako vas gurnu. Samo zavisi kako vam usmere mozak i emocije i onda ste spremni na sve. Ili da idete ultralevo, ili da idete ultradesno, sve jedno je. Jedna globalna manipulacija je sasvim moguća. Vi ste sa Goranom Markovićem snimali na Kosovu film Mnoštvo i manjina. Da li tamo uopšte postoji, odnosno da li se tamo uopšte priznaje postojanje manjina? Ba da. Pa priznaje se, mislim, mi ne, znate, to je jako dobro iskustvo, to što smo mi to tamo radili pre sada, već ima više od 2 godine, ali dobro iskustvo zato što odete tamo, provedete neko vreme koje je više od 7 dana i onda shvatite mnoge stvari koje vam ne mogu biti jasne odavde kad se primaju informacije, kad primate slike, koje vam ne mogu biti jasne ako odete na jedan dan. Vi morate da odete pa da malo uđete u sve to, da vidite kako se to izgleda. Mi imamo potpuno pogrešnu sliku o tome. Ali to nema nikakve veze sa time što se nama servira ovde da je stanje tamo. I ja ne mogu da ispričam to što jeste neka istina o tome, jer ja ne znam istinu, ali sam video nešto što većina ljudi odavde nije videla. Dakle, i video i osetio to kod ljudi. Dakle, ako bi to mogao da nekako sublimišem u neku rečenicu koja bi značila nešto što može da znači istina, ti ljudi tamo koji žive, kome god pripadali, oni samo jednostavno žele da žive. Ništa više od toga. Oni ne žele, niko od njih ne želi da ratuje. Niko od njih, kome god pripadali, ni s ove, ni s one strane, Ibra, niti bilo šta, oni prosto samo žele život i da je taj život moguć i da oni i njihove porodice mogu da žive. Ti ljudi koji pripadaju našem narodu, ti ljudi koji su tamo, oni ne žele da odu od tamo. Oni bi mogli da dođu ovdje, ali sam upoznao toliko ljudi koji tamo otvaraju i restorane i kafiće i zidaju i privatne, male hotele, na kraju krajeva spavali smo u jednom takvom. To je prosto jedan drugačiji odnos, drugačija slika. Oni gledaju većinom u Beograd kao nešto što je koren njihovog postojanja i Srbija kao zemlja njihovog postojanja, ali njima je na prvom mestu život. Kako njima, ja moram da kažem tako i svim mojim ljudima koji su u velikoj većini tamo, dakle, Albancima, je također na prvom mestu život. Nije im na prvom mestu Tirana. Znate, Priština je jedan užasno veliki grad koji, ako pogrešit ću možda, ali koji sada ima pre... Dakle, ima nakon bombardovanja i nakon rata ima 6 ili 7 puta više stanovnika nego što je imao pre bombardovanja. Znači, to je jedan ogroman grad koji sa velikom količinom ljudi,
sa ogromnom frekvencijom, sa nekom tako razgranatom, malom privredom, sa nečim što je unos stranog kapitala, sa... Znači, znate, taj deo Kosova gde smo se mi kretali, kretali smo se svuda, on je pokriven autoputevima kakve mi nemamo u Srbiji, objektivno, jel? No, oni naravno nisu izgrađeni tamo od novca koji postoji tamo, oni su izgrađeni od nekoga koji je donao taj novac. Ali to sve izgleda kao da ste na nekom drugom mestu, kao da, znate, ti putevi mogu da pariraju tim autoputevima koji su u Hrvatskoj, za koje ja mislim da su najbolji u Evropi, najbolje napravljeni u Evropi, koji se tako i održavaju. Dakle, ta komunikacija između tih gradova je mnogo lakša nego što je bila ranije, kad smo odlazili tamo pre 30 godina sa pozorištem i gostovali. Sada, za vreme snimanja ovog filma, smo mi vrlo prelazili lako sa kraja na kraj i videli različite stvari i ulazili u te naše enklave i videli kako to izgleda i stekli pravu situaciju o tome i pravu sliku o tome šta znači živjeti u enklavi koju zapravo niko ne čuva. Mi imamo pogrešnu sliku ovdje da te enklave nešto čuvane od strane nekih oružanih snaga ili neoružanih. Mislim, to pređete ulicu i vi ste ono u drugom delu nečega što se zove enklava. Tako da, mislim da će mnogo vremena proći dok mi ovdje saznamo pravu istinu o tome kako se tamo živi, kako ljudi tamo žive i kako bi želeli da žive. Šta vam kažu Albanci? Oni verovatno znaju vaše filmove i tako. Pa znate šta, mi jesmo družili sa ljudima koji su pre svega vezani za naš posao. Tako da su to vrlo takvi odnosi kakvi su bili i ranije. To su neki ljudi koji su i studirali ovde kod nas, dali filmsku režiju, dali glumu i tako. Tako da smo mi ostali u vrlo prijateljskim odnosima i u nečemu na kraju krava. I to što smo vidjeli u tom hotelu u kome smo spavali u Gračanici, to jeste veliki broj ljudi iz Prištine, same, iz centra Prištine koji dolaze tu na večeru, koji su Albanci, koji se normalno komuniciraju sa svim tim svetom, koji jedu ta naša jela koja su tamo. Dakle, ne postoji takav antagonizam koji se nama ovde servira na tom nivou neke zvanične politike. Postoji samo želja za životom, a to je ono što je najbitnije. Ali vi ste nedavno izjavili da je kasno za unutrašnji dijalog. Je li to ovaj dijalog koji vodi naša zemlja sama sa sobom? Da, ne. Ste na to mislili? Ne znam na što sam mislio. Ovo ja mislim kasno je za sve, a ne samo za unutrašnji dijalog. Mislim, treba restartovati nekako pozicije i krenuti negdje iz početka i probati napraviti jedan normalan kontakt sa ljudima i videti šta se može uraditi. Ja ne verujem da mi kod nas sami sa sobom možemo se dogovoriti oko mnogo stvari, a kamoli oko toga šta je pitanje Kosova. I ja zato ne volim da se bavim politikom, niti da pričam o politici mnogo. Vi ste rekli da su Dečani, da ste čuli da su Dečani mesto gde su se Albanci sklanjali od NATO bombe. To su mi tamo rekli. U Dečanima. Zašto se onda ne imenuje taj zajednički neprijatelj? Ili on igra na kartu zavadi pa vladaj? Nemam predstavu. Nemam nikakvu predstavu. Ovu priču oko toga bombardovanja, oko toga odlaska Albanaca u Dečane, u samo okrilje manastira, to nam je iguman ispričao bio i sveštenici koji su tamo, monasi koji su tamo. Dakle, da je to bilo tako i da su oni imali jako dobru saradnju, ali da se te naše relikvije čuvaju od strane oružanih snaga međunarodnih i da to izgleda bukvalno kao neko ratno stanje kad vi priđete tome, to jeste tako. Kako gledate na nacionalizme koji se ovde ponovo raspiruju? Grozno, mislim. Apsolutno mi je neprihvatljivo. Ja se grozim nacionalizma bilo kako. Ja se sećam toga kad je to krenulo i kako je to izgledalo. Sećam se vremena u kome to nije postojalo, ali nije bilo javno, ili ako je bilo javno, onda se na neki način sankcionisalo. Sećam se toga da su se ljudi bunili što bi bili zatvarani zbog nacionalizma i ekstremnih nacionalističkih izjava, ali mislim da je iz tog vremena, ja sam u principu protiv toga da nekoga zatvarate, ali mislim,
Ako je učinio neko kriminalno delo, treba ga zatvoriti svakako, ali sam radi nečega što bi moglo da bude izdržavanje nečije misli protiv toga da se ljudi zbog pogrešnih misli zatvaraju. Ali mislim da su da je jedna velika količina tih misli koje su vodile ka nacionalizmu nas zapravo dovela do toga i do ratova i do raspada zemlje i do svega toga na najružniji mogući način na koji se to desilo i da nažalost moja generacija bila svedokom svega toga, da smo izgubili deceniju i po dve u svemu tome što je bilo predratno, ratno, posleratno stanje, da nažalost jedna generacija mlađih ljudi nakon mene je takođe dočekala jedan rat i bombardovanje s kraja 90. godina ovde od strane NATO pakta i da postoji neki uslov u tome da svaka generacija koja živi ovde, doživi neki oružani sukob i što to je katastrofa i to ne bi volio da se desi, recimo, moj najmlađoj deci, ali mislim, kako ja to što ja ne bi volio možda se obistini, to ćemo da vidimo. Ali paradoksalno jačanju nacionalizma kolaju priče o crvenom pasošu. O tome kako je moglo da se putuje, kako se živelo lepo dok smo bili zajedno i tako dalje. Kako je to uopšte moguće? Zašto se čezne danas za tim vremenom kada je postao zato što je bilo drugačije, jednostavno zato. Pa dobro, i danas može da se putuje. Samo danas se putuje sa više mržnje. Ono, pazite se ko ste, kako vas gleda policajac sa druge strane, da li vas gleda popreko zato što dolazite odavde. Mislim, zato, to sa crvenim pasošom je to neko izmišljeno vreme koje smo živeli, kad kažem izmišljeno, bilo je realno, a izmišljeno su nas ubedili posle da je izmišljeno da je počivalo na nečemu što je neka fiksacija koju nam je Tito stvorio, jel? Ali mislim, drugačije se živelo, drugačije se mislilo, drugačije se putovalo, slobodniji je, po mom osjećanju, u odnosu na ono što je došlo kasnije. A kako to mislite drugačije se razmišljalo? Šta je bila tada glavna preokupacija? Koja je bila neka društvena ideja tada? Sigurno nije bila ona koja će kasnije da se nametne kao tema. Neki zajednički imenitelj je bila zemlja u kojoj smo zajedno živjeli. I, znate, mislim, ja kad se... To zvuči odveć izanđalo kao neka to jugonostalgičarska teorija, ali kad se posle pobede košarkaške reprezentacije ili osvajanja zlatnih medalja na svetskim i evropskim prvenstvima, da li košarkaša, vaterpolista, dizala ta zastava i kad se pevalo Hej Sloveniji, ja se sećam da bi ja ustao u svojoj sobi i da mi je nekako srce zaigralo i suza bila u oku. Ja verujem da današnjim generacijama ljudi koji imaju po 20-30 godina isto suza u oku ako čuju Bože pravde na dodeli nekih od medalja, ali taj zajednički imenitelj te zemlje u kojoj smo živjeli i te različitosti tih naroda i lepote različitosti, a ne želje za mržnjom, je nešto što je zbilja postojalo. Nije to niko izmislio i nije to niko silom nametnuo. Nije postojala sila koja je to nametnula. Niko nije ubijao zbog toga i ubeđivo nekoga metkom u čelo da mora da živi sa onim drugim. To je ideja jugoslovenstva je jedna legitimna teorija koja počiva na nečemu što je zapravo anacionalno u smislu tih nacija koje su činile tu zemlju. I to je bilo po mom osjećanju lepo. Ali tako? Ne kažem da su zbog te Jugoslavije mnogi završili u ovom ili onom zatvoru, jer su se suprotstavili Titu ili ne, ali mislim da ta ideja kakva god da je, ona će uvek ostati i živeće kao nešto što je možda preživelo. I ne verujem da će se baš vratiti ikad u tom obliku u kome je postojalo,
ali se vraća na način na koji postoji između nas, koji se razumemo upravo u toj lepoti različitosti. Ja tu pre svega mislim na ljude iz kulture, mislim na ljude pozorišta, filma, generalno umetnosti, koji vrlo lako komuniciraju jedni s drugima i uočavaju da ta lepota može da postoji. A da li je mir onda samo pauza između ratova ili je obrnuto kao što je to u većini ostatka sveta? Pa, nažalost, svet je stalno u ratu. I, nažalost, negde stalno neko gine od nekog oružja i nekih bombi. Zapravo, ne mislim da postoji ta pauza. Mislim da je rat jedna konstanta koja kruži svetom, pa se prenosi s ovog na ono mesto. Mi smo, nažalost, zbilja nezgodno područje i nezgodan mentalitet za to. I, kao takav mentalitet, mi smo podložni tome, podložni sukobima i tu nam sa sve ljudima koji su oko nas i koji vode računa o nama, nažalost, nema spasa. A da li ste vi kao glumac, zatim neki pevač, sportista, na suprotnoj strani, odnosu na političare, kada je pomirenje među, ajde kažemo, bivšom braćom u pitanju? Da li ste vi ti koji... Pa ja ne vjerujem da smo na suprotnoj strani, barem prema onome što je zvanična politika. Naša zvanična politika se trenutno vodi na tome što je vrlo prihvatljivo na verbalnom nivou, a to je da mi pružamo ruku svakome, pa čak i onome ko ima nešto protiv nas i ko misli da će nekom silom nešto da postigne protiv nas. Mi, naša zvanična politika ide ka tome. Sad je samo pitanje koliko verujete u sve to, da je to moguće, da je ostvarivo i koliko je iskreno. Znači, to je. Ali mislim da nismo na drugoj strani od toga da podržimo nešto što je komunikacija među ljudima i da ta komunikacija bude vrlo iskrena. I ja se uvek uplašim kad je neko ekstreman u svojim izjavama, jer se prosto plašim sa svoju decu. Mislim, osjećanje rata sam mislio da neću doživjeti, onda sam ga doživio, onda to je jedno odvratno osjećanje, doživjelo ga je moja starija ćerka i ja to nikad neću zaboraviti, kako se taj vidokrug moj u tom trenutku sa jedne široke perspektive suzio samo na to da gledam svoje dete i ništa više, krajnje sebično, ali krajnje iskreno. I mislim, od tog trenutka na to tako i mislim. Od tog trenutka mislim samo na budućnost tih generacija, na kraju kraja budućnost svoje dece, pre svega, jel? U okviru svega toga. Zato je ta količina velikih odlazaka i velike migracije mladih ljudi odavde, zato što upravo roditelji ih šalju odavde, ne idu oni sami tek tako, jel? Nego roditelji ne vide da na ovom mestu može da postoji neka perspektiva koja će ih sačuvati od nekog ratnog, bukvalno ratnog sukoba, koji stalno tinja na nekim površnim, glupim izjavama ovoga ili onoga ko tako mane rukom da bi lupio neku glupost i da bi uvredio onoga sa druge strane, ili opet sa one druge strane dođe nešto tako. Tako da, pitanje odlaska ljudi odavde nije samo iz Srbije. Kad pričamo o Srbiji, odlaze ljudi, da ne govorimo Albanci sa Kosova, koliko ih ima po celom svetu, da ne govorimo i Bosancima, Hrvatima, Makedoncima. Znate, vi kad šetate New Yorkom, vi na ulici po faci vidite da je neko sa Balkana. Vidite da ta dinarska faca i ta dinarska muka negde po tim ulicama traži svoj hleb i svoj spas i svoju sreću koju nije mogla nađe na Balkanu. To se jednostavno vidi na licima ljudi. I to je žalosno i to je jednostavno tako. A da li, ajde kažemo, poglavice ovih plemena ovde mogu da sednu za sto jednom i da se više dogovore, ili bi onda izgubio smisao njihovo postojanje? Pa mislim da što se tiče poglavica, tu je postojalo to neko vreme pred ratove, koji su se sastajali kao jedan put mesečno u raznim tim gradovima naše bivše zemlje, sve su sa željom da se ne desi neki ratni sukob, pa se desio. Mislim da sad više poglavice ne postoje. Mislim da su te
države koje su rođene legitimne, priznate legitimno većina njih od strane samoga sveta, i da je sad samo tu pitanje održavanja nekog balansa. Mislim da, kao što je taj veliki svet dozvolio da se među nama rodi jedan veliki grozni ratni sukob, da u ovom trenutku tom svetu ne odgovara da se taj sukob rasplamsava i rađa nanovo, ali je pitanje da će postojati neki trenutak u kojem će mu odgovarati. Ja nikad nisam mislio da je ovaj deo toliko važan za ceo svet, a ispostavilo se da je važan. Ispostavilo se upravo zbog tog rata koji je pušten, koji je prepušten. Ispostavilo se zbog te količine izgubljenih života koji su pušteni, koji su prepušteni kao da nisu životi. To je sve moglo da se spreči. I to ne odavde, moglo se spreči s polja, ako nešto nećete, pa taj svet je jači od svih nas i on je to mogao da jednostavno zaustavi. Jednostavno je mogao da zaustavi sa pomeranjem par figura ili ljudi na ovo ili ono mesto. Ne možete me ubediti nikad da to nije na neki način pušteno i u dobroj meri bačeno to seme zla na jedno plodno mesto gde to zlo može da se razvije. A to je, nažalost, Balkan i to je, nažalost, ovo mesto gde mi živimo. A što smo toliko važni? Pa važni smo bili kroz istoriju, očigledno. Ta istorija svetska nas upućuje na to da je ovaj predeo bio važan, da su svi ti ljudi bili važni, da se nalazimo na toj granici između istoka, zapada, orijenta, Otomanskog carstva, hrišćanstva s jedne strane, pravoslavlja s druge strane, rimokatoličkog. Znate, mi smo jedan veliki Jerusalim koji na tom mestu je jedan veliki miks. I znate kako u Jerusalimu, vi kad idete Jerusalimu na putu Hristovog iskušenja, Via Doloroso, onda ide ta procesija petkom, jel, i tu procesiju čuvaju izraelski i palestinski policajci, zajedno. Jedni s jedne strane, drugi s druge strane. Da tu neko ne bi nešto talasao sa strane. I onda ta procesija to tako ide. E, nas niko nije čuvao. Nas su namerno pustili u to da neko kaže nekome nešto i da ovaj drugome razbi glavu zbog toga, i to je tako krenulo i to je to. E, zbog toga jesmo važni jer se tu uspostavlja neki balans između istoka i zapada i od tog balansa neće odustati ni jedni ni drugi. A da li smo mi kao narod zloupotrebili demokratiju koju smo se kleli kada je nije bilo? Mi nismo zreli za demokratiju. Mi ni kao narod, ni kao sredina, mislim, nisu ni Amerikanci zreli za demokratiju, to što je kod njih. Demokratija pokazuje rezultat izbora, da čovek koji je dobio manje glasova može da bude predsednik zahvaljujući načinu kako funkcioniše demokratija, ali treba mnogo vremena da prođe da bi se demokratija primila na ovo mesto, onako kako je to pravo, da bi ljudi sebe osvestili, da njihov glas bilja nešto znači i da ako nešto znači, onda onda treba da izađu i da glasaju na tim izborima, a da se ne prepuštaju onome što je eventualno jedna globalna režija načina na koji će se glasati ili načina na koji će funkcionisati izbori. Mislim da to, da smo daleko od nečega što je onako suštinska demokratija. A šta vi vidite kada izađete na scenu i pogledate publiku? Slobodu. Ja, meni je to super. Mislim, to je ono u čega se ja time bavim. To je sloboda. To je ono što mene tera u tom poslu, da ostanem u tom poslu i dalje. Mislim da je moj posao, naš posao, ljudi koji se bave umetnošću, upravo ono za čim ljudsko biće teži, a to je sloboda, to je stvaralaštvo, to je da vas niko ni o čemu ne ograničava, da raspolažete sobom, sa svojim habitusom, telom, mišlju, govorom, svim onim na način na koji najbolje želite i možete, i da se jednostavno predajete toj slobodi i da tu slobodu uživate kao nigde, ni na jednom drugom mestu na svetu. Koliko je teško biti slobodan umetnik danas?
Pa to je sad druga strana medalje, zato što to nazvati nekog slobodnim umetnikom podrazumeva status, a ne osjećanje. Danas biti umetnik i živjeti od svog posla jeste jako teško u ovoj zemlji. Možda i u nekim drugim. Ali što se tiče ovog posla kojim se ja bavim, pre svega je tržište jako suženo. Kad kažem tržište, mislim na ono o čemu smo pričali malo pre, na taj predeo u kome je 20 miliona ljudi razumelo jedan jezik i dan danas ga razume, a žive u različitim zemljama, ali upravo zbog toga što žive u različitim zemljama, taj prostor tržišta je jako sužan. I ono na čemu se sada trenutno prilično uspešno u pojedinim slučajima radi, a to je da ti neke ekstremno zanimljive stvari, uslovno rečeno, iz nekih sredina, razbiju tu granicu, pa onda dođu ovde kod nas ili neke ekstremno zanimljive odavde, odu na neko drugo mesto koje se ne zove Beograd, Niš, Novi Sad i Kragujevac, i onda na tom drugom mestu se širi nešto što jeste sloboda koju vi imate. Eto, to je. Tako da, biti slobodan umetnik danas je jako teško i dovešće i dovodi do toga do čega će se doći ili se već dolazi, a to je da jedan veliki broj mladih ljudi koji završe te umetničke fakultete, akademije, bilo da je u pitanju ovo što je moj posao, bilo da je u pitanju nešto što je neka druga vrsta umetnosti, likovna, muzička umetnost, jer oni su možda u ovoj sredini prinuđeni da se bave nekim drugim poslom, da bi prosto savladali te uslove u kojima mogu da žive svoje živote, s jedne strane, i da bi došli do neke prilike da nekome pokažu šta je to što oni znaju i šta mogu. A kakva je publika koju vi vidite? Da li su i oni slobodni? Publika se promenila u poslednjih 20-30 godina. Mi smo izgubili jednu klasu, celu tu, ajde da kažemo, srednju klasu ljudi koja je odlazila u teatar zato što je znala zašto odlazi u teatar. Danas je ta klasa jako smanjena i bojim se da se lagano prebacujemo na to da publika dolazi u teatar ne bi li našla neku razbibrigu i neku zabavu. Nešto, ja nemam ništa protiv zabave, kao zabave, ali ja sam svoju misiju, misiju svojih kolega u teatru video drugačije od samo kao zabavu. Ja sam to video kao neku vrstu duhovnosti koju treba da prenesete nekome i iz čega neko treba da izvuče nešto za budući dan u kome će živeti. A zašto se mi danas borimo kao ljudi? Da li smo toliko osiromašeni pa čuvamo lično, a zanemarujemo opšte? Ja ne mislim da smo osiromašeni time. Ja ne mislim da sam ja i suviše sebičan ako čuvam lično, a zanemarujem opšte. Ja opšte mogu da učestvujem u opštem preko ličnog, ali ne mogu da učestvujem u ličnom preko opšteg. I to opšte sam se trudio jedno vreme da nešto pokrenem i ljude na to i tako, što ja znam, ali tu sam izgubio masu i vremena i izbora i svega i prostora i shvatio sam da je to uzaludno. Tako da ono na čemu radim jeste da to moje lično možda može neko na opštem planu da prepozna. Vi ste rekli da prenosite tu neku duhovnost sa bine, to je sa scene, a koliko je bitan u stvari taj društveni angažman? Da li može uopšte neko ko se bavi vašim poslom da se bavi time bez društvenog angažmana? Pa ja mislim da može. Ja mislim da može. Ja mislim da to pitanje društvenog angažmana u jednoj meri i u jednom trenutku u životu jeste jako bitno. Dok ne shvatite šta možete da postignete i šta ste postigli. Ali onog časa kada odlučite da je vaš angažman isključivo umetnički i ono čime želite da se bavite na sceni, tog časa
se bavite time. To što mi sada razgovaramo jeste na neki način pitanje mog društvenog angažmana, ali preko onoga što isključivo moj posao. Dakle, ja u ovome što pričamo ne pričam ništa što jeste poziv ljudi da se osveste na ovaj ili onaj način, da ih pokrenem, da naprave neki bunt ili šta. Znam zato što znam da je sve to zaludno. Zato što sam to iskusio, zato što sam to prošao u poslednje bar dve decenije života, ako ne i više, i zato što mislim da ima više smisla da ljudi dođu u pozorište i gledaju me ili gledaju neki dobar film koji smo napravili, nego da slušaju moje priče, jer na kraju krajeva na moje priče uvek mogu da reaguju onako kako ja mislim da je neprikladno, znate, ono, a to je kao kad na internetu ostavljaju poruke posle vaših intervjua koje ste dali, pa onda je svako oslobođen toga da može da vas vređa, da može da vas slavi, da može da vam radi šta god hoćete. I onda vas to negde dirne. I zašto bi to sebi priuštio? I ovo što sad pričam, nekome će se dopasti, nekome će, verovatno, neće dopasti. I reći će šta sad ovaj priča kad ima svoj posao i mogao bi samo njime da se bavi. I taj je upravo kad to kaže. A zašto se ljudi iz vlasti hvale kako rade za male pare? Da li je to, da li se iza te priče koja bi možda trebalo iz njihovog ugla gledano da bude neko saosećanje sa narodom, možda krije poruka, odnosno poziv na korupciju? Zašto bi se iko hvalio da radi za male pare? Nemam pojma. Mislim da je to greška bila u samom startu. Znate, ako ste na poziciji vlasti, ako vodite neku zemlju, onda treba budete dostojno plaćeni za to, pogotovo ako je dobro vodite. To je. Svaka vrsta hvaljenja time da ste malo plaćeni za to što vodite zemlju, ne kažem lično, ali na globalnom jednom planu upravo vodi na ovo što ste vi rekli, na mogućnost toga da vi zapravo ne radite za male pare, nego da iza tih malih para možete da dogovarate poslove na globalnom planu za zemlju koji podrazumevaju neku veliku proviziju sa nekim velikim ciframa i da se od toga može sasvim dostojno živjeti. Kako ocenjujete rad Ministarstva kulture? Ne ocenjujem, nemam pojma. Nemam uticaja, niti želim da imam uticaja. A može li se danas u nemaštini napraviti neki dobar film s obzirom da su budžeti, ja kažemo, nekada bili veći, ili u stvari budžet nije toliko bitan, nego je bitna ideja? Ideje su uvek najbitnije, ali pitanje nemaštine je nešto što celog života slušam, a ja ne mislim da mi živimo u nemaštini. Ja mislim da, znate, ako vi upalite televizor, ovo što ste rekli, gledate recimo vesti u poslednjih 4-5 godina, vi stalno slušate uspesi. O suficitu. Pa ne kao ranije o deficitu. I ako postoji neki suficit, znači da to baš nije loše. Ako se nešto gradi, znači da to nije loše. Ako dolaze neke investicije, znači da baš i to nije loše. Ako se zida neki deo nekog grada koji je potpuno nov, znači da baš i nije loše. Znači da nam ide super. Znači da nema nemaštine. Činjenica jeste da se, recimo, i pozorišne predstave i te grupne umetnosti, tipa pozorište, film, koji zahtevaju da se angažuje puno ljudi, znate, nije to slikar stoji pred platnom ili pisac pred belim papirom, pesnik pred stranicom koju treba napiše pesmu. Imate za jednu predstavu 30-40 ljudi, za jedan film koji se snima mesecima 50-60 ljudi svakog jutra pokreće jednu veliku mašineriju koja radi, onda su vam tu potrebna neka ozbiljna sredstva. I kad vi kažete, recimo danas, koliko košta jedan igrani film da se snimi, onda to prosečnom stanovniku ove zemlje izgleda nepojmljivo. Zašto bi se bacala tolika sredstva na nešto što je jedan film koji će neko gledati jedne večeri, možda ga skine sa interneta, a vi ste platili milion nečega za to.
To je zakon tržišta koji mi ne poznajemo. Taj zakon tržišta postoji u pojedinim zemljama u Evropi, gde se kinematografija ceni i dalje kao, recimo, vrsta umetnosti koja može da profitira kao industrijska umetnost tipa Francuska, a da ne govorim o Americi, Engleska. Ali to kod nas ne može da se shvati. Da je potrebno toliko puno sredstava, ali vi kad izvedete 60 ljudi ujutru na snimanje, vi morate svakog od njih da platite. Pa platili ga jedan dinar, ili ga platili, 20.000, 30.000 dinara dnevno za to što radi, on to radi i odrađuje na najbolje mogući način zarad toga da bi on i njegova porodica mogli da žive, i to je njihov posao, ali na tom jednom velikom globalnom planu to onda dosta košta. Ja mislim da ako već ne živimo u nemaštini o kojoj smo govorili i ako se u dobroj meri dičimo nekim uspesima koje postižemo na tom ekonomskom planu i na političkom i na društvenom, da mora da postoje način da se onda i ta sredstva za filmove, za kinematografiju, za umetnost, za pozorište izdvoje na drugi, veći, značajni način od onoga što je trenutno, i da bi onda izostalo ovo vaše pitanje ako smo već u nemaštini. A kako onda ima para za strane autore koji dobiju nekoliko miliona evra, kao na primjer Ralph Fiennes što je dobio, a naši autori nisu dobili ni delić tog? Kako ima para za fudbalske trenere koji dolaze da treniraju naše klubove, to nije privatna stvar. Jednostavno zato što nismo u nemaštini, jednostavno zato što jedno tako značajno ime kome se dodele ta sredstva, preko toga što je značajno i preko toga što će to napraviti, može da donese dobar glas ove zemlje i ulaganja ove zemlje u takvu jednu umetnost u svetu, a to je nama najznačajnije. A ja verujem da kod nas isto postoje ljudi koji mogu mnogo toga da prikažu svetu, kao što su prikazali kod nas. U filmu Izgradnici vi glumite profesora koji svojim studentima predlaže da pokušaju da funkcionišu u haosu, ali nakon toga oni postaju izgradnici. Da li nama tako nešto radi kao društvo? Pa to je sad velika alegorija malo. Ja sam, dok smo radili taj film, se trudio zapravo da ne da opravdam tog čoveka, već da na neki način uspostavim tu vrstu iskrenog licemerija koje postoji kod moje, pre svega, generacije, kada komunicira sa mlađom generacijom, koja je na jednom dvostrukom planu. Jedan plan je upravo taj o kome vi govorite, to je jedna globalna manipulacija. Dakle, ubacujete nekoga kao svoj profesor u jednu mašineriju i onda kad ta mašinerija krene da funkcioniš onako kako vi ne želite, odnosno kako društvo ne želi, onda se iz toga izvučete. I onda optužite upravo te mlade za to da ne znaju da se ponašaju kako treba, nego da treba se ponašati onako kako se starije ponašaju. To je jedna strana medalja, a druga strana je nešto što je danas opšte popularno u svetu, a to je jedan taj, ajde nazovemo, jedan harasment koji je na nivou muškarca i žene, ali upravo starijeg muškarca i jedne mlade žene koja može da bude njegova studentkinja. To je stereotip i to nije tako strano, to je nešto o čemu je pisano, postoje u literaturi, što je moguće, ne kao harasment, nego kao jedna, ajde kažemo, jedan iskreni odnos i sve, ali u ovom filmu se to tretira dvojako i pitanje. Ono što je karakteristično za ovaj film jeste to da, i što se meni na kraju krajeva dopalo, da u tom filmu zapravo nema pozitivnih junaka, uključujući i te mlade ljude. Dakle, svako traži neku svoju ličnu korist iz onoga što će se u toj radnji dešavati, od profesora pa do tih mladih junaka, njegovih studenta. I u tom filmu nema protagoniste, nemate za koga da navijate, nego
taman biste se okrenuli na jednu stranu, onda vas ta strana razočara. Ja mislim da je zato zanimljiv i dobar. A ko su danas najveći izgrednici kod nas? Ne znam da odgovorim na to pitanje. Mislim da svakodnevno viđemo da li na televiziji, da li na ulici. Ja zapravo ne znam da odgovorim na to pitanje zato što se sklanjam od izgrednika. Eto, to je. Jer znam da ću da izgubim. Znači, znam da ću dobijem po nosu. A meni to ne treba. Ono, jednostavno. Tako da... A ko je danas najuspešniji? Pa, mislim da pitanje je merila uspeha takođe na neki način dvojako. Pre svega, uspeh se kod nas meri na jednom globalnom planu nečega šta postižete reprezentujući svoj narod, svoju zemlju i tako dalje. Ali mi smo na jednom jako očiglednom primeru skloni ka tome da te velike uspehe začas možemo da bacimo na zemlju. Evo, ono, poslednjih 7-8 godina se cela država i ceo narod su se držali za jedan reket, dok je taj reket bio najbolji. Onog časa kad je reket otišao na 13. 16. mesto ili gde, tog časa su te vesti o tom reketu malo stavljene sa strane. A sve sa nadom da će se taj reket vratiti možda jednog dana na prvo mesto, kao što se neko drugi vratio. Pa ćemo se onda opet uhvatiti za taj reket. I to je bio naš uspeh. A taj uspeh nije uopšte naš. To je bio uspeh tog čoveka. Njegove porodice, koja se odrekla svega da bi on postao to što je postao. E, tu ima neka zamena teza oko toga. Ko je uspeo i šta je uspeo. Ja mislim da je kod nas uspeh lični uspeh. I da uspeh na globalnom planu kod nas, čak kad je u pitanju nešto što je timski rad, tipa košarka, recimo, ti sportovi gde igra, ono, dosta ljudi, vaterpolo, ono, ja mislim da je to individualni uspeh. Ja mislim da je to uspeh onih koji vode to. Ja mislim da to nije nešto izače. Znate, ranije je postojala ta istočna Nemačka, jel, koja je bila komunistička država, ali koja je u tom komunizmu sačuvala nešto od onoga što je nemački disciplinovano i što je te ljude koji su iz te istočne Nemačke dovedeli na svim tim svetskim takmičenjima nekako u ta prva tri mesta. I oni su bili zastrašujuće opasni koliko su bili dobri. Ali iza toga je stajala jedna velika mašinerija. Mi nemamo takvu mašineriju, što ne znači da poziva na vreme toga da se treba vratiti u komunističku Nemačku, istočnu Nemačku, da treba tako funkcionišemo, ali znači to da bi trebalo razmišljati o nečemu što je jedan timski rad, jedan timski uspeh. A šta je sa onima koji uspeju? Da li mi njima to priznamo tek kada dobiju priznanje od nekoga spolja? Nama je to najznačajnije. Dok se nešto ne postigne, dok neko spolja ne da znak da je nešto uspelo, dotle ovde to kao da ne postoji. Mislim, ja se sećam, recimo, vremena 80. godine, kad sam imao svoj prvi film na Pulskom festivalu, to je bio Hajduk, i ja sam čekao da bude ta projekcija na samom zatvaranju, i onda mi je neko 2-3 dana pre toga rekao, idi gledaj jedan film, prikazuje se u domu tada JNA, u Puli, pre podne. Odlično režirao neki Bosanac, tako dalje. Ja odem, gledam taj film, u sali je bilo jedno petoro, šestoro ljudi, gledalo se film Sećaš se se Doli Bela. I ja sam bio potpuno fasciniran time kako to izgleda, oduševljeno sam pričao ljudima koji to nisu gledali. Na tom festivalu je sve nekako prošlo kako je prošlo i za taj film se tek čulo kad je taj film dobio nagradu u Veneciji. E, kad je dobio nagradu u Veneciji, onda smo mi priznali taj film. To je tad bilo, u to vreme, i to će sada da bude uvek sa svakom stvari koju napravite. A koje su najveće vrednosti za koje bi trebalo da se borimo? Pa mislim da bi jednostavno trebalo da se borimo samo za... Da bi odatle sve krenulo, treba biti iskren. Jednostavno iskrenost je nešto što nam nedostaje u samom startu. Da imamo ukorenjenu jednu vrstu licemerja i to licemerje nije dobro, pogubno je i za one koji to
percipiraju, pogubno je i za one koji to saopštavaju. I iza tog licemerja se krije zapravo jedna izvrnuta iskrenost koja nije i koja je laž. Mislim da bi se za to trebalo boriti. Da li bi uzore trebalo prvo potražiti u svom okruženju, a ne, na primjer, na Facebooku? Pitanje je da bi, na koji način i da li treba tražiti uzore. Pitanje je da li sami sebi, u sebi možete da nađete mesto za to da budete uzor sami sebi i da samog sebe vodite na neko mesto koje vam se čini dobro za vaše samoosjećanje. Mislim da traženje uzora sa strane može da bude korisno samo u nekim slučajima. A da li je neko bio vaš uzor? Pa sigurno da. Moji roditelji pre svega, dakle, jako uzak krug. Moj mlađi brat, recimo, i recimo, ako ćemo da govorimo o moralu, o sistemu vaspitanja i svega, moja profesorka na Fakultetu dramske umetnosti, gospođa Ognjenka Milićević. Eto, to je to što mi pada na pamet u trenutku kad me tako pitate, je to ono za što sam najviše vezan. A da li mladi mogu da, ajde kažemo, da se izbore za neki bolji status, odnosno da reše nasleđene probleme? Ne verujem. Ne verujem, jednostavno ne verujem. Ne verujem. Mislim da mladi odustaju. Odustaju time što odlaze odavde. Mislim da jednostavno, sad je to već tako jako dugo, taj odlazak je jako dug, dugo traje, ali mislim da da rešiti problem koji ti je neko ostavio i prebaciti tu težinu na sebe, mislim da je to neodgovorno, pre svega od starijih. A da li su, na primjer, društvene mreže koje su jako kod nas, ajde kažemo, zastupljene, da li su one faktički do perverzije dovele površnost, u smislu da se gleda samo ambalaža, a ne sadržaj? Pa nisu društvene mreže samo kod nas izazvale ono, ekspanziju, jel? Društvene mreže su u celom svetu izazvale svašta. Od pozitivnih pobuna do negativnih grupnih reakcija, do terorističkih napada, svega toga. To je jedna globalna manipulacija koja se postiže zahvaljujući toj komunikativnosti. One isto tako mogu biti vrlo korisne, kao što mogu da budu i vrlo štetne. Kod nas se isto tako koriste na isti način i one ostvaruju komunikaciju sa celim svetom odavde, na ovaj ili onaj način. Tako da mislim da ih ne treba im predavati previše značaja, jer u svakom slučaju su neminovnost koja postoji. I mi se toga ne možemo odreći. Ne možemo mi sad uvedemo cenzuru društvenih mreža, unplugged, ono, kao odjednom, zato što to kod nas negativno deluje na ovo ili na ono. To je tako kako je. A kakvi su na mediji? Da li su oni prenosioci ili kreatori istine? Zavisi od medija. Zavisi od medije, zavisi kako se u dobroj meri i u većoj meri su verovatno kreatori nečega što bi trebalo da se smatra istinom. Dakle, vi svaku stvar možete da napravite na medijima onako kako želite. I da to, ukoliko imate mogućnost da sa tim manipulišete, da to jednostavno stavljate u prvi plan i da taj prvi plan onda rađa sliku koju želi da rodi taj medij. A kako smo dozvolili da se ponovo preti novinarima koji možda ne žele da budu kreatori, ali da kažemo istine, da se ukide emisije, da se ti novinari guraju u stranu i tako dalje? Kako nam se to opet desilo? To ne znam. To ne znam, to zbilja ne znam, verovatno zbog opšte nezainteresovanosti i površnosti. Znate, jednostavno, što bismo talasali? Postojalo neko vreme kada je to bilo jako bitno, ali to vreme je već davno i mi smo u tom vremenu bili pred jednim ratom velikim koji smo mislili da se možda neće desiti, ali se desio. Ali mi smo sada iza tog velikog rata koji je postojao.
I mi se nadamo da više ratova neće biti i mi sve radimo na tome da ih ne bude. I zato ta jedna nevažnost toga da nekoga sklonimo ako nešto talasa je takva kakva je. A kako vam deluje razvlačenje po medijima nečije tragedije ili zdravstvenog stanja, tako dalje? Da li je to u stvari... To tu nema komentara, to je sve skupa van pristojnosti komentarisati. A šta mislite o realitima? Da li se zato ljudi okreću realitima? Da bi se sklonili od tih, ajde da kažemo, tih strašnih vesti? Pa ne umem to da ocenim zato što ja nikad to ne gledam. Niti sam gledao. I onda ne umem da ocenim šta se u tome vidi i za čim ljudi čeznu i zašto se za to vezuju. To meni to tako, eto. Mislim, znate, toliko ima puno mogućnosti da se prati nešto. Da vi možete slobodno izaberete da li ćete to pratiti ili ne. Moj odabir čak nije ni da to ne pratim. Ja to ne vidim. I mislim, šta sad radim ako neko prati? A da li je to u stvari neka želja da se zaviri, ajde da kažemo, bilo gde, makar i kod nekog stranca, ako komšija, na primjer, ima visoku ogradu? Ma možete zavirite gde god hoćete. To je... Ne znam. Sve što se od toga tiče dolazi do mene su neke ružne, prljave, zamagljene slike anonimnih ljudi koje neko poznaje. Nema ništa protiv da neko bude anoniman. U dobroj meri sam težim nekako za anonimnošću. Ali, makako to zvučalo dvosmisleno, ali ako sad nekog anonimnog izbacujete toliko u prvi plan i ako ga izbacujete sa nekim ono stavom ili radnjom koja je nedolična i neprilična za neku široku masu ljudi koji to posmatra, onda je to problem. A kako objašnjavate da su baš takvi sadržaji najgledaniji? Dakle, oni koji su, ajde kažemo, po nekim kriterijima morala na najnižem nivou? Pa to je ono, zabava miliona, verovatno zato. A da li neka javna ličnost koja, ajde kažemo, učestva u nekom realitiju, da li on može da pošalje bilo kakvu, ajde kažemo, ohrabrujuću poruku? Zavisi od te javne ličnosti. Znate, ne znam puno ljudi koji su od zbilja javnih ličnosti, od integriteta učestvovali u nečemu. Znam neke političare, znam neke zabavljače, ono koji su učestvovali u svemu tome. Ali ne znam kako su poruku poslali. A vi ste već na početku razgovora rekli da ste stasavali uz velikane. Kakve verovatno nikada više nećemo imati. Da li možete kažete za nekog da je bio najveći, najbolji? Ne, to sami ste dobro rekli da jesam nešto stasavao uz velikane, ali teško bi ovo našem poslu možete da kažete za nekog da je bio najveći i najbolje. Već sam to na početku pričao nekim ljudima koji su otišli prerano iz svojih života, koji su za svog života postali najveći i najbolji. Ja sam imao sreću da sam se i družio sa, i bio prijatelj sa nekim ljudima koji su u ovom mom poslu značili puno, od Ljube Tadića, Đuze Stojiljkovića, Mire Trajlović, Mucija Draškića, pa do nekih koji su i danas prisutni u našim životima i sa kojima sam radio, velikih reditelja, Dejana Mijača, Paola Mađelija, Egona Savina, Nikite Milivojevića, pa do mlađih koji su danas nekako u zenitu onoga što rade. Tako da sam imao sreću da sam se spajao sa takvim ljudima i da sam mogao sa njima da radim i da mi je bilo jako prijatno da radim i da sa nekim od njih mogu i dalje da radim. Zašto danas ne imamo jednog Ljubu Tadića, Čkalju, Batu Stojkovića, Živojinovića, Zorana Radmilovića i tako dalje? Drugo je vreme. Drugo je vreme. Drugačija je percepcija. Znači, možda takve potencijale imamo. Mislite da imamo takve potencijale? Da. Sasvim sigurno.
A da li postojala neka situacija u kojoj ste se pokajali jer ste odbili neku ulogu? Pa sigurno da jeste. Sigurno, više i ne pamtim, ali bilo je, sasvim sigurno. I na kraju, gospodine Cvetkoviću, hteo bih da vas pitam, to smo pomenuli u toku razgovora, rekli ste da roditelji šalju decu u inostranstvo. Šta bi bila vaša poruka tim mladim ljudima koji sanjaju da iz sveta u Srbiju dolaze kada tamo gde žive i rade imaju godišnji odmor? Šta bi bila poruka tim ljudima koji žele da im poslednje što će videti ovde bude pista aerodroma Nikola Tesla? Na što mislite, na te koji će otići ili na te koji će se vratiti? Pa na te koji žele da odu s namerom da dođu samo da bi posetili svoje bližnje. Nigde nije lako. Nigde u svetu ne cvetaju ruže. Svuda se treba strašno boriti za svoje mesto pod suncem i svoj život i osnivanje nečega što se zove porodica. Nigde nije toliko lako kao što je ovde lako. Ovde je dosta lako opstati, a ne raditi ništa. Ovde je dosta teško dobiti nešto da se radi, a opstati. Treba uzeti stvar u svoje ruke, jednostavno, i svojom glavom odlučiti na koju stranu. Ničiji tuđi savet ne može biti toliko dobar kao sopstveno osjećanje toga kome i gde pripadate. Gospodine Cvetkoviću, puno vam hvala što ste bili naš gost. Nema na čemu. Poštovani gledalci, bila je ova emisija Intervju produkciji Balkan Info. Hvala na pažnji i prijatno. Thank you.